Na platovu ispred hrama Svetog Save otvoreno je božićno seoce. Postavljeno je 25 bajkovitih kućica s poklonima, ukrasima i slatkišima. A svakoga dana od 17 sati održavaće se koncerti, predstave, filmovi i radionice za najmlađe. Božićno seoce posvećeno januarskim verskim praznicima trajeće do 28. januara. U kripti hrama Svetog Save patrijarh Irinej podelit će 1500 paketića porodicama sa više dece koje se hrane u crkvenim kuhinjama. Na badnji dan od 16 sati ispred hrama palit će se badnjak, a za Božić biće održane dve liturgije u kripti hrama Svetog Save.